Da li ću preživjeti Squid Game part 2? Poslušala sam savjete koje ste mi dali na prethodnom klipu, tako da ću i vama ukratko ispričati na šta treba da obratite pažnju da biste najbolje napravili dalgonu. Šećer treba da topite na srednjoj vatri i treba da ga konstantno mešate kako vam ne bi zagorelo. Kada vidite da se šećer totalno istopio, sklonite ringlu sa vatre i onda dodajte malo soda bikarbone. Ali dodajte jako malo, dakle bukvalno prstohvat. Dok vam je tiganj još uvek van vatre, krenite malo da mešate kako biste sjedinili masu. Zatim ugasite skroz ringlu i onda vratite tiganj na ringlu. I narednih 30 sekundi jako brzo mešajte dok vam se ne dobije svetla masa. Čim masa krene malo da vam tamni, to je znak da je dalgona gotova. Onda tako toplu masu prespete na tanjir, tepsiju ili bilo šta drugo i uzmite neki predmet kojim ćete da je utisnete, ali ne morate previše da stiskate jer će vam masa onda biti mnogo tanka. Oblik vrlo blago utisnite, ostavite 10 minuta u frižideru i masa je spremna.